Pre nego što nastavimo, u svoje ime, u ime Fondacije Lazarica, da vas sve pozdravim, da vam se zahvalim što ste večeras ovde, da zajedno prisustujemo nečemu velikom, nečemu što je tek počelo. Ovaj čovek u glavi ima mnogo velikih ideja o kojima će se tek čuti. Ovo je samo jedna od. Želim da vas pozovem da pratite Fondaciju Lazaricu, da budete stalno uz nas, da pratite humanitarne pomoći, humanitarne radnje, da slušate pesme kojih će biti još mnogo. Jedna od tih je pesma Lazarica koja se čula, siguran sam, po celoj Evropi. Ali pevati ovde na ovom mestu je velika čast. I ja vas molim da to uradimo zajedno večeras. Jel može? Sastati